Mi smo deca epohe. Epoha je politička. Sva tvoja, naša, vaša, dnevna pitanja, noćna pitanja, politička su pitanja. Hteo, ne hteo, tvoji geni imaju političku prošlost. Koža političku nijansu u oči, politički aspekt. Ono o čemu govoriš ima odjek. Ono o čemu ćutiš ima smisao, ovako ili onako, politički. Čak i kad ideš po šumama i gorama, praviš političke korake po političkom tlu. A političke pesme su takođe političke. A gore svetli mesec, a ne mesečinast objekt. Biti ili ne biti, pitanje je sada. Kakvo pitanje? Odgovori, ljubavi. Političko pitanje. Ti ne moraš čak ni da budeš ljudsko biće kako bi stekao političko značenje. Dovoljno je da budeš sirova nafta, koncentrirana hrana ili sekundarna sirovina ili bar pregovarački sto o čijem su se obliku prepirali mesecima. Za kakvim stolom pregovarati o životu i smrti, za okruglim ili četvrtastim. U međuvremenu ljudi su ginuli. Životinje krepavale. Kuće gorele. Polja zarastala u korov. Baš kao u davno prošlim i manje političkim epohama.